Rusija je velika zemlja. Na grbu Rusije je zlatni dvoglavi orao. Na grudima orla je crveni štit. Na njemu se Sveti Georgije bori sa zmajem. Zastava Rusije je belo, plavo, crvena. Prestonica Rusije je grad Moskva. Rusija je najveća zemlja na svetu. Hajde da odemo, recimo, u Sibir, u Jakutiju. Tamo su i tajga, i tundra, stenovite planine, ledeni okean. I zimi je ljudima jako hladno. U jednom gradu bude čak minus 70 stepeni. Ne smrzavaju se samo medvedi u jazbinama. Tamo još žive jeleni i zečevi, vukovi i veverice, polarne lisice i hermelini. Jakuti su uvek pecali ribu, išli u lov, gajili jelene. I na drevnim crtežima po stenama i na savremenim radovima u drvetu i kosti oni dele sa nama lepotu svog ne baš lakog života. Bez obzira na hladnoću, u Jakutiji se pronalazi ugalj i gas, zlato i srebro, dijamanti. I Jakuti pričaju takve bajke da se dečije oči cakle kao prelepi i sjajni dragulji. Neposlušni medvedić, jakutska bajka. Kod nas u Jakutiji zima je duga. Svi su se umorili čekajući da se ona konačno završi. I evo, sunce je počelo da greje. Sneg je počeo da se topi. Životinje, ptice i ribe su se obradovale zato što je došlo proleće. I medvedić, koji se tek rodio, takođe se obradovao proleću. Bio je mali. Čak nije ni znao da je on medvedić. Njegova mama, medvedica, jako je želela da on postane pravi medved. Veliki, pametan i snažan. Ali zato moraš dobro da jedeš. Ne želim i neću. Eto, ne želim i neću. A treba još toliko stvari da naučiš. Bez moje pomoći propašćeš. Može ti se svašta desiti. Kome ja govorim, tebi ili crvu? Dođi ovamo. Gde si nestao? Evo, gledaj. Bube, one su jako ukusne. Nisu gore od malina, samo hvataj. Gde si opet pošao? Stani! Još jednom ti ponavljam. Idi za mnom, nikud ne skreći, jer možeš da se izgubiš. Kako si nestašan. Idi sad ispred mene kad ne znaš da se ponašaš. Gde opet? Izludeću zbog tebe. Kakvo dete? Silazi, kome ja govorim? A po danu, medvedica je povela medvedića da love ribu. Evo, došli smo. Samo ti u vodu nemoj da ulaziš. Ne smeš sam. Ne smeš, kažem ti.
Ma šta da radim sa tobom? Odneće te reka. Šta ti je? Ništa ne razumeš. Mali si još. Ostani ovdje. Ne želim i neću. Ja sam već veliki. I uopšte, postaću kogod budem hteo. Možeš misliti, mali. Svi su kao veliki. I ja sam veliki. I odjednom neko je iskočio iz zemlje. Pa je nestao. Pa se opet pojavio. A ko si ti? Pita Medvedić. Sibirska veverica. Veverica? A šta ti znaš da radiš? Da zviždim. Da zviždiš? A zašto? No evo, gledaj. Vidiš, mi tako pričamo. Pričate? Odlično. Ja ću da budem sibirska veverica. Sad ću jako da zviznem. Medved! Naljutio se na njih Medvedić. I nije hteo više da bude veverica. Sve što znaju je da zvižde. I ove zvižde. Šta? I vi ste veverice? Šta ti je to? Rogovi. Rogovi? A ko si ti? Jelen. Jelen? A šta ti radiš? Ja jedem. Jedeš? A šta ti jedeš? Mahovinu. Jako je ukusna. A šta još ti radiš? Trčim. I ja hoću da trčim. Biću jelen. Aj, neću da budem jelen. Aj. Gleda Medvedić, još neko. Hteo bi da se upozna. Ali kako to da uradi? Noge dole, noge gore. Koja je to zver? Ko si ti? Ja. Ja sam Patka. Ponosno mu je odgovorila Patka. Patka? A šta ti znaš da radiš? Šta? Umem da plivam, da ronim. I još umem da hodam. Lepo. Hodati? Lepo. Ja ću da budem Patka. I hodali su oni tako lepo do mraka. Ali onda je Medvediću dosadilo lepo hodati. I upitao je. Znaš li ti još nešto da radiš? Da letim. Pa šta, jesam li ja gori? Ja sam Patka! Ja sam
onda je Medvedić pitao onoga od kog se uplašio onaj koji je pobegao. A ko je to bio? Vuk. Vuk? A vi šta? Nikoga se ne plašite? Ne. A šta? Šta, vi ste najjači? A šta ti misliš? Šta vi to radite? Jede med. Med? A šta je to? Oj, ja hoću to. A ko ste vi? Medved. Medved? Mama! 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 Ja neću da budem veverica. Ni patka. Ni onaj jelen neću da budem. Da. A šta ti želiš da budeš? Medved. Medved? To je dobro. No, ti jesi medved. Samo još uvek mali. Na putu kući Medvedić je upitao: Mama, a ti si isto medved? Pa da, ja sam tvoja mama. Narator Andrej Šepetkovski. Režija i adaptacija Danijel Kovačević. Sinhronizacija Studio Sonoson. Izvršna produkcija Aparte. Produkcija Entitet New Media.